Dubrovnik je, da, više od jednog angažmana, više od koncerta. Festival koji postoji ovde je toliko jak, toliko dobar, toliko ima tradiciju da je inspirativan za svakog umetnika i nekako me pratio kroz ceo život i ja sam pratio Dubrovačke ljetne igre isto tako kroz celu moju karijeru. Svaki dolazak je ovde inspirativan, osjeća se jedno nadahnuće od samog grada, od samih ljudi koji su zaista divni, srdačni i za jednog umetnika možda nema boljeg, ne znam, settinga u stvari da se stvara. Jer čim vidite grad, čim uđete u zidine, osjećate kao da hoćete da svirate nešto, hoćete da stvarate zajedno s tim gradom koji je postojao mnogo pre nas i koji će postojati još mnogo posle nas, dugo. Taj 1 sat ili sat i po na jednom koncertu gde slušamo i jednog Beethovena ili Tartinija ili Čajkovskog ili Sarasate, zaista je kao jedna kapsula, vremenska kapsula, gde sve staje i oslobađa nas od vremena, u stvari. I zato sam mislio da ta ideja sloboda klasike, da je to jednostavno i simbolično za sva vremena i za ova naša vremena danas. Ma to je neverovatno, zaista, kad pogledam unazad šta se sve desilo i koliko sam puta bio ovde i da sam dobio zaista tu čast, veliku čast Orlanda, eto, to mi je jedna od onih najdražih uspomena, ne samo Dubrovnika, nego uopšte u karijeri, sigurno. I kažem da Dubrovnik, ja mislim, za svakoga znači nešto više od koncerta, da na neki način utiče na vaše stvari, na vaš put, na stil, da bez obzira gde odete u svetu, bez obzira u kakvoj sali svirate, sale koje su moderne, koje su građene za koncert, koje su sigurno vrhunske i akustički i imaju onako izgled moderne sale, i dalje kad se vratite ovde, shvatite da su neke stvari nemaju rok trajanja i da ima razlog zašto nemaju rok trajanja. I to je nekako uvek jedno buđenje, vraćanje u jednu lepu, šta ja znam, jednu lepu ljudsku i istorijsku realnost u stvari, koja inspiriše i daje nadu. Večeras je program atraktivan, tu je moj kolega, veliki pijanista Rohan de Silva, koji je inače pijanista Icaka Perlmana, i već 18 godina, vodećeg violiniste na svetu, tako da sam imao sreću da je slobodan ovih 5-6 dana, da je došao ovde na turneju i danas je Rohanu i rođendan, tako da je to ovako jedna specijalna prilika i on je rekao da je ovo maksimum za njega, da radi ono što voli i da na svoj rođendan da sviramo zajedno i da sviramo u Dubrovniku, tako da ako možete dođite sigurno.